Neke zapadne elite mogle bi da pokušaju da izazovu međunarodni sukob, izjavio je direktor spoljno-obaveštene službe Rusije Sergej Nariškin za Sputnjik. Ne može se isključiti to da će deo zapadnih elita, takozvanih elita, preduzeti akcije kako bi pokrenuo neku vrstu međunarodnog sukoba, rekao je Nariškin. Kako je naglasio, proces formiranja novog svetskog poretka uvek je složen, dugotrajan i nosi određene rizike. Zapadni blok više nije jedini centar moći. Tu su Kina, Indija, država, civilizacija Rusija, tu je i prilično moćan blok arapskih država i druge sile, istakao je Nariškin. Također je ocenio da bivši hegemon Sjedinjene Američke Države postepeno degradira i gubi kontrolu. Istovremeno u Evroaziji se formira nova bezbednosna arhitektura koja će moći da obezbedi stabilnost u celom svetu. Nariškin je zaključio da situacija u svetu ove godine neće biti mirna, te da će mnogo toga zavisiti od zdravog razuma regionalnih i globalnih igrača.